Zaboravio sam da upalim snimanje na prošlu epizodu intro, dami i gospodo, dobrodošli u novu epizodu Ark Survival Evolved. Sada sam proverio, sada sve snimam, napravio sam par stvari. Prvo i najosnovnije, quickie slušajmo ovamo, u redu. Potrebno nam je ime za ovu, znate, ovde, ovu stvar ovde nam je potrebno, gde ima da čuvamo stvari, gde ima totalno sve legalno da bude. Također nam je potrebno ime za ovu bazu, okej? I neko dobro ime nam je potrebno, nešto što ima da stand outuje tamo kada budemo prodavali ovo mesto eventualno. E stara, sigurno se pitate šta se sve desilo u toj izgubljenoj epizodi koju sam snimio. Ne, ništa toliko bitno, mislim, samo sam, znate, išao i odjednom dve gige su se pojavili ispred mene, kao ogromne gige su se pojavili. I onda sam samo jedno ovako samo pogledao. Samo što mi je pogledao i ona se onesvestila, a ova druga kako je vidjela da se ova onesvestila počela da beži. Ali nemate brige! Stigao sam je, pančovao sam je indonac i onda je odletela u vazduh u svemir na mesec. Zatim je došao Manticore i Ovesir i dali su mi aplauz, true story drugari, smash like ako mi verujete. Tako da u današnji epizodi ima napripitojimo, ima neka nova ptica i ja, kao što rekao, imamo sada i ove stvari, više ne znam dok sam stigao. Ovdje se obrađuju stvari, ovdje se obrađivale stvari, napravio sam sedl za ovu ptičurinu što idemo da pritorimo, okej, to je stara reč, to je reč, okej, neka neko zapiše tamo da je to reč. I obično, znate, ja biram koga dinosaurusa ima da pripitomim, ali znate šta drugari, želim da ovaj put ti što gledaš ovaj video, ja napiši u komentare koga dinosaurusa bih htio da pripitomim u sljedećoj epizodi. I ako tvoj komentar budimo najviše lajkova, tog dinosaurusa, znaš šta, ima da dođem i da samo dođem i da ga pančujem i da nacijom ima da padnu u nesvest. Ja uvek ide glatko, a znate, ponekad biva i ovako. Squeaky River McLaren pomogle, on uzio u ovome. Oh my god, zaglavio sam se na dinosaurus i lebdim ka njemu. I kao što tradicija nalaže na ovom kanalu, prvo pokupimo naš pup i damo ime našem novom dinosaurusu koji je beskoristan i ima da se zove Blue. Ima da se zove, neko je predložio se zove Blue zato što ima jako plave oči. Oh my god, imaš predivne oči i pljuješ vodu. Vodu pljuješ! Squeaky može bolje od toga, njemu se barem ustaje na tri dela rastvaraju i te stvari. Squeaky, ugly shit, dođe vamo. Pokaži drugarima kako ti se ono usta otvore onako kao odvratno. Uradi to, come on. Odvratno je, ne mogu ni da odgledam do kraja. Tako da Blue, it is time for us to go and find. U slow motion izgleda. Seriously, batice, želiš da kažeš da sam, jel želiš da kažeš da sam fat? Jel to želiš da kažeš? Imaš jako weird jezik, okej? I morat ćemo neke stvari dostavimo. Tako da ja, drugari, kao što rekao, niste puno propustili, samo se ono desilo sa giganotosaurusima i morat ćemo ovdje da napravimo, htio sam, treba stolicu da napravimo, ali ima da napravimo ovdje veći šolju, u redu? Želim da radim svoje stvari u miru i u prirodi ovdje, dok me ona biljka gleda. Tako je, hoću da imam svoj poop place, u redu? Imam svoje prioritete i hoću mir, hoću na vori to da radim tamo, tako da morat ću da napravim mi toalet. I tako da bez dužeg oduševlja... Vreme da krenemo je ono što želim da kažem. Vreme je da nađemo pticu. Siguran sam da nema da bude haotično, kao što rekao drugari. I samo napišite u komentare. Evo ovog trenutka napiši u komentare, smeštaj lajk i reci mi kog dinosaurusa bih sljedeće htio da prepitojim. I ako budeš imao najviše lajkova, kažem ti ima da ga pančim i da nas ima odmah da padne. Totalno nema da bude ovako. E sada, po mojim super duper ekspertnim istraživanjima, totalno sam zaboravio od svih stvari da napravim spyglass. Oh my god. Pipi pupu! U redu, ovaj dinosaurus bi trebalo da se nalazi kod ostrava. Jesam ja to čuo dodo ptičicu? Jesam ja to čuo dodo ptičicu? O ja, ubacili su Easter, sada je Easter update neki, tako da možda nađemo Playboy Dodoa. Yeah, by the way, ja sam ih inače našao u prošloj epizodi koju nema da vidite jer na neki način je nisam ni snimio, ali ja, imaju uši. I izvukao sam neke petove, imamo malog dinosaurusa i naš Blue se već umorio. Okej, bari, i u slow motion paraš. Ču je brže para od tebe, smash like, kako si sećate za ču-čua. Je li ovo dole opasno što paramo? Ne znam ni šta, evo su neke fokici ili nešto. U redu, sada smo, trebalo bi da smo tu ču-ču. Ne, oh my god, nije ču-ču, Iggy, nije ču-ču. E, evo ga, squeaky, vidite, gledajte kako je cool. Squeaky jaše, znate, našeg zmaja umjesto nas, u redu. Idemo ka tamo, come on, let's go! Ne možemo da odugovlačimo puno.
Ja, yeah, neće video sam da će izvući od 10 minuta, mislite, drugari, da to radimo ovdje, I will never do that to you, never. You're like family to me, and I respect my family. You family, I family you. Tako da, 10 minuta i moramo da odgledamo ovaj video 3 puta. Inače, ovaj dinosaurus neće da se spavnu i igrici ima da, ima da za 2 godine, ima samo da kaj... Vidite, ima, neko nije stavio like i nije gledao 2 puta i igrica je zabagovala. Uvijek ima da zabaguje tu. Prosto je magical. Ne pitajte. Ima razne stvari koje ni ja ne mogu da objasnim ovde. Okej, okay, tražimo pticu. Da li ova ptica ima da leti? Sve što znam je da možemo da stavimo nitro na ovu pticu, okej? Okay? Imam sedl napravljeno. Da, imam sedl napravljeno. Imam 2 pupa, imam ovo, imam grappling hook i evo, primitive tropic hunt. Primitivno za ovu pticu, jer je ptica primitivna, tako da ja. Ne znam gdje da je nađem, piše da je kod ova ostrovca ovdje. Gdje smo našli Blue i gdje je naš Čuću umro. He dead, šta je ono tamo crveno jer ja je. Ne, ono je kristal samo, patetik. Kako nisam napravio spyglass, oh my god, i od svih stvari ti samo to zaboraviš. Mislim, jesam da igrica rekla da je... O, mislim da jeste igrica rekla da ova ptica je retka kao, ali o, vidim nešto da leti. Ima, o, imaš krila. Ti si obična ptica. Ču je bio bolje od tebe. U, tamo imamo neki drop. Jel ovo kao vodeni drop? Ovo da sada nisam video. Jeste da je green. I patetik i blue. Okej, easy ste, vidim. Okej, ovdje ima ptice. Tako da trebalo bi da se ovo nalazi ovdje. Okej, imamo vodeni drop ovdje. I imamo sedlo za... Trajka! Jeej! Imamo da farujemo narkobobice. Sada koliko god želimo. I to je dobra stvar. Jesi li ti ta ptica? Njau, nisi ta ptica. No, nisi ni ti ta ptica, okej, idem da nađem ovu drugu pticu, ptica koju ja tražim je jako redka. Da je Dildo Buggins ovdje sa mnom sada, 69, smash like ako želite, Dildo Buggins sada dođemo, ne mogu, potrebno mi je njegov buff što je pre moguće. Ne, ja ne znam ni kako funkcionišem trenutno. Mislim da izgleda kao da znam što radim, ali u stvari nemam pojma, nemojte nikome da kažete, okej? Okej. Because we family, drugari, we family. Mi čuvamo leđa jedan drugome. Jedna drugome, kako god, it's a fine, we don't judge over here. Ej, pteranosaurusu je, mislim... Drugari, kako će se ovaj dinosaurus brzo, okej, kasno niste na vreme napisali, otišao je svima with the fitches. With the fitches! O, već mu neko dole pravi društvo, već mu padali dole. O, to je do... Oh my god! Uredno, moram da se sklonim jer ako krenem da param u vodu dole i ne želim da se udavim sa zmajem, to je bilo patetik. Ja, ovo je onaj najzir... Oh my god, tamo izgleda pretty! Tamo izgleda pretty, njo! Zašto idem tamo, ima da mi bude krivo? No, zašto ideš Čigi tamo? Zašto radiš to sebi? Nemoj da gledaš, sigurno je ružno mjesto. Yeah, totalno je ružno, drugari, pogledajte. Pogledajte koliko je ružno ovo ovdje mjesto. Come on! Come on, zašto je ovoliko ružno? Yeah, pogledajte i... I vole i ovdje, fuj, ima krista, ima alge, fuj, oh my god, i ovo veliko i ovdje. Nije mi krivo, samo produži pravo, tražimo pticu, samo tražimo pticu, it's fine. Oh my god, no, buddy, došao sam u miru. Vidim tamo pticu neku, trebalo bi da su ovi pasivni, oh my god, ovo je još lepši od mog. Oh my god, to je patka, ima da se dajmo ovu patku. Oh my god, tako je... Blue dibi da dibi du, drugari, pogledajte ga. I love you. I love you. Oh my god, zašto sam ja dobio ovog patetikness? Patetikness je. I hate you, idici. Idem da tražim stvari. Igrica je rekla da se ova ptica nalazi ovdje negde, tako da ako ne nađem pticu ovdje, ima da tužim igricu. Ima da tužim igricu što me izlagala, tako je, yeah. Ima da je tužimo, drugari. Ne može više ovako, prosto je... No, o, vidim pticu. Ali to je, o, vidim dve ptice. Možda i jedna od njih? To su samo pteranodoni. Mogu da vas pljunem samo. Kao bukvalno samo vodičku pljunem, ali to je to. To je moj special attack. U, ima tamo beaver dam. Okej, znamo gdje ima dabrovi barem. I tamo nešto. Vidim ptica, ali ne vidim ono što mi treba. Mislim da vidim. Drugari, vidim. Ovo izgleda jako čudno. U jednu... Panic mode. Ali uradi ovo. Ili me pratiš? Ok, prati me. Jer nemam pojma kako ovo ima da se završi. Imam pljen, drugari, imam pljen.
Oh no. Pef. No! Brzo, ne, pusti ga. Okej. Ja tako, pogodi ga tu. I sad ako krene da beži, okej, ja sam li promenio, nisam promenio na trank pozbiljno. Easy. Ja, vidite, sada zakačio sam se za tebe. You cannot run. You cannot fly. Oh my god, on želi mene da napadne. Okej, well, to je moglo da bude znatno gore nego što sam mislio. Ne mogu da ga pripitomim. Kako se ovaj dinosaurus pripitomljava? Zaglavio sam se! Drugari, legit sam se zaglavio. Zaglavio sam se na mrtvog, na polumrtvog dinosaurusa, help me! Game! You do this to me! Neću da new tribe, već imam Dino Hunter 69 tribe! Squeaky River mi klaras pomogle, on uživa u ovome! Oh my god, zaglavio sam se! Na dinosaurus i lebdim ka njemu. Okej, skinuo sam se, u redu. Kako se ovaj dinosaurus temuje? Da li neko može da me update-uje? Cause I don't know! Jel nam potrebno nešto, jel je pasivan tame, jel jede bobice, šta jede ovaj dinosaurus? Berem sve trenutno, čujem te dole, čujem te u svemu ovome. To si znao sam! Bah! Nemate brige, drugari, svet je sada malo sigurnije mesto, u redu. Potreban mi je trenutak da vidim kako da pripitomim ovog dinosaurusa. Zato što ja uvek se spremim pre snimanja epizode, okej? Uvijek je sve spremljeno. Možda se pasivno tejmuje? Poop! Take the poop, u redu. Možda se pasivno tejmuje. Ima da se čekam da se probudi i nadam se da tako funkcioniše. Da samo želi da mu stavimo stvari od nazad i da ima da bude naš. To je Tropegnotatus... Ovaj dinosaurus! Pepeljara ima znači, zoveš pepeljara, ti džubri jedno. Ja, nisi trope, nego si pepeljara. Tako da, drugari, obavezno mi napišite u komentare kog dinosaurusa želite sljedećeg da pripitujemo, a ja moram da shvatam kako ovog da pripitujem, jer sve ide baš kao što smo... Sve ide po planu, drugari. Tačno znam šta radim, iako ne mogu ništa trenutno da uradim, ali znam! Nemate brige, mogu da stavim glavu ovde i ima da izgleda kao da ima da mi poručka glavu, samo trenutak. Pod određenim uglom, Da li izgleda? Come on, da li izgleda kao... yes! Oh my god, ima mi čepa glavu! Šalim se, ispod mi je glava, ne može da je čepa. Probudit se već jedno, bit ću iskren sa vama, mislim da fejkuje. Pogledajte, ovo oko mu je otvoreno i ovo gore oko mu je otvoreno. On nije unconscious uopšte! O, vidite ko je to rešio da se probudi! Okej, kako se ispostavilo... Morao sam da napravim ovde jednu malu bazicu jer nam je trebala chainbola. Evo samo trenutak, ja stavio sam chainbolu i ako se ne varam, oh my god, ovo prvi put radim. Trebalo bi samo da ga pogorimo. I onda siđemo. I onda bi trebalo da želi da uzme stvari, samo trenutak. Jel, put aiming food, pokušavam! Put aiming food in the last item, slot to fit, pa šta jere? Jel pobice? Okej, ne jere bobice. Bari, šta je, molim te reci mi, zar ne želiš ovaj cvetić ovdje da uzmeš, ne želiš ovaj cvetić? Šta jede, zašto je sve teže i teže? Zašto je sve teže i teže, pogledaj šta sam sve napravio! I'll kill you! Okej, neću da ga, okej, it's fine, imamo vremena. Šta jede ovaj dinosaurus? Jel jereš meso možda? O, jere meso, oh my god, meso je jeo! Hahaha, drugari, recite mi kako da nazovemo ovo stvorenje jedno. Oh my god. Dakle, taktika je, onesvestite jednog, ogradite ga sa svim ovim i onda napravite sve ovo. Da biste mogli da ga uhvatite i pripitomite. Jesus! Jesus! Trebalo bi da mi nije potrebno sedl za njega. Okej, moram da te izbavim sad odavde. Ureru, dimoliš ovo i dimoliš ovo. Oh my god! Okej, evo sedl. Jel možemo nekako da otplavijemo odavde? Uredu, samo trenutak, mora da nas... Oh my god, počelo je da svetli. Mislim, počelo je onda svetli. Za ne... O, evo ima raketu iza! Ali nešto ne radim kako treba. Uredu... Wow! Wow, šta je to bilo? Oh my god! Okej, ima neke special abilities. Okej, da vidimo. Levi klik, napad, desni klik.
Napad s... Znate, malo viglu levo desno. I na space tako... Au, na space! U redu. Kako stoji sa staminom? Oh my god, stoji... Potreban mi je gasolin! U redu. I ima level. U redu, Blue! Vreme ne moramo stavimo malo gasa! Ne mogu da verujem. Uspio sam! It took so long, but I got so far. Blue! Ja, tako bi ti bilo bolje. Idemo odavde, come on! Jel Squeaky kod mene? Squeaky! Nadam se da će kod mene. Evo ti u staminu za sada. I pošto jereš meso, evo ti meso. Evo ti sve meso. Samo ručke meso, ne mogu da verujem. Mislio sam da traži neki poseban kibble. Ok, idem da mu stavim malo gas. Ok, drugari, možda imamo mali problem. Izgubio sam Blue. Sleti, samo sleti, bari. Samo sleti. Sleti dole. Izgubio sam Blue. Na putu kao vamo, samo kod jednom nije bilo. Tako da moram da mu napravim gas i da idemo da pokušamo da nađemo Blue. A ne moramo udarati tim krilama. Zašto uvek otiram sa jednim dinosaurusom i jedan uvek ne stane, a drugi se vrati? Ne mogu da verujem. Prekini da me pratiš! Seri dole negde! Gas! Ok, mislim da sam... Oh yeah, saznao sam, baby! I na shift... Oh my god, this is the life! This is the life, you guys! Idemo da nađemo Blue-a! Smash like i subscribe ako želite još od ove epizode! A ja idem da nađem svog dinosaurusa! I'm out!